muškarac kada spava sa drugom ribom, on nije prevario svoju devojku, a devojka kada da pažnju drugom liku, ona je već prevarila svog dečka. Pa to nije fair, bla bla bla, to ćemo ostaviti, ostavit ćemo tržištu da izabere da li je to fair ili nije fair. Šta hoću da ti kažem, burazeru moj, ti kada fazon izađeš sada, tebe će riba da smara, ali ti... Ukoliko možeš da je zameniš, ti možeš da dođeš i da se iskurčiš i da kažeš, ovaj, vidi ovako lutko. Mislim, kako ja razgovaram sa svojom devojkom. Ja kada razgovaram sa svojom devojkom, ja joj objašnjam ovako. Muškarci i žene nisu isti. Muškarci i žene imaju drugačije, kako se zove, tendencije i namere. Muškarac koji gleda drugu ribu i muva se sa drugom ribom, te ne vara. Zato što muškarci razmišljaju animalistički i razmišljaju više u ono... Muškarac kada jebeno se muva sa drugom ribom ili kada flertuje, to je na nivou Mislim, to sad nekom će zvučati možda ružno, ali to je na tom nivou. Znači, to je prosto kao da, ono, u fazonu zabavljaš se u tom, ono, samo je zabavno, ništa specijalno. A, znači, to je ono, za svoju devojku ću da skočim pod voz momentalno, ali me i to i dalje ne sprečava da bih hteo da spavam sa nekom tamo random ribom. A skočio bi pod voz momentalno za svoju devojku. Znači, ili bi ubio nekoga za nju. Znači, neko da mi pipne ribu... Ne, ono, išao bi u zatvor zbog nje, to je sigurno. Ali i sa strane bih isto tako, mislim, jebi ga, imam tendencije koje imam, šta da radim. Ove, tako je kako je. A devojka kada se zainteresuje za lika, ona mora da se emotivno investira. I zato devojka kada se zainteresuje za lika, devojka kada dobije pažnju drugog lika, ona je već prevarila svog muškarca. Muškarac kada spava sa drugom ribom, on nije prevario svoju devojku, a devojka kada da pažnju drugom liku, ona je već prevarila svog dečka. Pa to nije fair, bla bla bla, to ćemo ostaviti, ostavit ćemo tržištu da izabere da li je to fair ili nije fair. U svakom slučaju, ono što hoću da ti kažem, 300 evra, burazeru, možeš da duvaš ukoliko ti, ono, si to 4 do 6 puta nedeljno 2 sata dnevno u teretani, ukoliko ti ustaješ rano, ukoliko ti radiš 8 sati dnevno, ukoliko cimaš i gineš, ukoliko se cimaš i gineš i radiš sve što je u tvojoj moći da postaneš osoba koja želiš da postaneš, tada, iako imaš 300 evra, možeš da kažeš ribi, vidi ovako lutko, ja se trudim ovde da napravim nama isto, ono, da napravim nama život kakav želimo da živimo. Znači, ili ćeš me ispoštovati ili me nećeš ispoštovati. To ću ostaviti tebi. Neću da te primoram ni u šta, ne moraš da me slušaš, ali prosto ja neću biti sa tobom ako mi ne budeš podrška. Ako mi budeš distrakcija, ako budeš tela to da izlaziš ili ako mi budeš srala kada ja izađem sa društvom, u tom slučaju molim te mi se skloni jer neću da mi budeš distrakcija. Ali ako ti se ne cimaš, ti nemaš prava da tražiš sranja. Uopšte. Znači, pusti priču. Ne možeš da tražiš ništa, možeš da duvaš celu. Samo ćuti i, brate, prihvati sebe tako, ono, jebi ga. To ti je što ti je. Zato što ona ima prava da traži najbolju opciju. Ako ti, brate, ne osiguraš njoj da budeš najbolja opcija, ili makar da daš sve od sebe da postaneš ta najbolja opcija, nemoj da budeš sebično smeće i da zabranjuješ devojci da nađe najbolju opciju. Zašto devojke su hipergamne prirode i one traže najbolju opciju, a mi tražimo izobilje izbora. I tu glavnu devojku u koju ćemo da uložimo sav trud i ostala sranja. Tako da, brate, bez uloga tvog ne možeš da dobiješ stvari. Znači, kažem ti, 300 evra sa tim stavom, pa ne znam baš da li sam nagrovan toliko da se okreću ljudi za mnom. Znači, ja fore je što ja kad uđem u lokal, ne moram ja i da imam trbušnjake, imam 1,95 i 105 kila i, brate, nosim crvenu kožnu jaknu i zlatnu lančinu i, brate, svaka osoba me primeti, javljaju mi se ljudi, hoće da se fotkaju sa mnom sada već, brate, javljaju mi se ribe, poznajem ceo Beograd, u svaki lokal u koji uđem znam ljude, mogu da se javim svima, svuda me znaju i malo je drugačije, razumeš? Kada ja dolazim iz te pozicije, moraš da sebi izgradiš, brate, neku vrstu takvog, evo sad sam, danas sam išao na, brate, na fitting za jebeno odelo, ono, da bi sebi uzdigao što više to, da bih onda mogao da kada mi se k***i riba, jedi k***na, nemoj da mi se k***iš, samo me ostavi. Pusti me, brate, ili ćeš, ili... Nemam ja ništa protiv da crknem sam, to je fora, ljudi. To je ono na što sam ja spreman, toliko sam daleko spreman da idem. Nemam ništa protiv da crknem sam,
Ovaj, nikog ja ne teram. Znači, to je ono što na TikToku greše. Oni misle da ja to pod puškom, brate, pod prednjom puške ja naređujem svoje ribi. Ne. Moja riba je 100% slobodna. Ali sam i ja 100% slobodan. Ja sam slobodan da tražim šta hoću. Tako da, brate, moraš da platiš cenu. Moraš da budeš 4 do 6 puta nedeljno u teretani. Moraš, brate, da budeš statusno gotivan. Moraš da, brate, moraš da budeš takav da ljudi žele, da muškarci žele da budu ti, a da žene žele da budu sa tobom. E, kada si u toj poziciji, onda će da toleriše i najveća sranja. Jer to sam okačio na Instagram. Devojci, možeš da uradiš sve, sve na svetu, da je prevariš sa sestrom, ali ne smeš da budeš dosadan. Znači, ne smeš da budeš dosadan. To je najgore što možeš da uradiš na planeti Zemlji. I ako si ti 99... Koliko imaš kila, Burazaru? I ko, visina i kilaža. Koliko imaš, koliko si visok i koliko kila imaš? Brazer, jesi tu? E, 180 visok. Nemate, Buraz. Nemate. Ne možeš da diktiraš autoritet, brate, sa 65 kila. Ne postojiš. Idi, brate, jedi puno, idi u teretanu. Ne možeš da diktiraš autoritet sa 65 kila. Mislim, to je možda nekom zvuči površno i glupo, što ja sad to tako kažem. Ne, znam ja, ti treba... Ne, gledaj. Ja ne kažem da ne treba da budeš zadovoljan. Ti možeš sebe da gledaš ogledalo, da se voliš najviše na svetu. Ne kažem ja da ti ne treba da budeš zadovoljan sobom. Ja ti samo kažem kako stoje stvari. To, da li se tebi sviđa? Ne kažem, ti treba iz ljubavi da kreneš da radiš te stvari. Ti treba iz ljubavi prema sebi. Ne treba iz mržnje kao ja sam p***a i sad idem da se nagrujam zato što sam p***a. Ne, nego u fazonu, ne, ja sam legenda. Ja sam najveći car. Samo, brate, imam 65 kila. Ajde da povećam kilažu da bi, brate, svoje fizičko prisustvo, da bi diktirao autoritet u svakom kontekstu u kom mogu. Kažem, niti izgled suštinski bitan za devojke, nego je mnogo lak cheat, brate, u teretani stekneš veliko samopouzdanje nevezano za izgled. Ti, brate, kada 2 sata dnevno se cimaš ko budaletina, brate, 4 do 6 puta nedeljno, to te promeni. Postaneš, brate, dođe ti riba, to smare. Ne možeš da izlaziš, ti si u fazonu, ha, dođi ljubavi, mua, ljubim te, vidimo se u 4 ujutru kada se vratim iz izlaska. Razumeš, smešno ti je, ne bude uopšte faktor, zašto ideš tamo, dižeš, brate, 160 kila, digneš 10 puta deadlift i u fazonu si... Kao da on će da mi dođe neko malo stvorence tu da mi, brate, leprša tu. Kao, aha, ne može da izađeš, ti si u fazonu samo, aha, lutko moja mala. Dođe da si s***o, pa idem onda u izlazak sa drugarima. Znači, kažem ti, to ti kažem, kako da joj odgovorim na to. Odgovorio je, brate, kako god hoćeš. Odgovorio je, gledaj moje videe na YouTube-u, tamo imaš detaljno. Odgovorio je, brate, tako da muškarci i žene nisu isti. Žena u klubu dobija, brate, pažnju i čim dobije pažnju, žena u suštini je na tržištu. Zato devojka pita muškarca da li si je voleo kada muškarac prevari. Muškarac vara kada se, na primjer, smuva sa bivšom ribom. Muškarac vara kada je, na primjer, otišao na izlet sa devojkom. Muškarac vara kada su sedeli i ćaskali do kasno u noć, do 8 ujutru i kao nešto pravili neke planove. Muškarac vara kada se aktivno viđaju neko vreme. Tada muškarac vara, ali muškarac ako i neku ribu za jedno veče, to, mislim, to... Neko će da cvili na ovo, ali to nije varanje. A devojka, čim da pažnju drugom muškarcu, ona je na tržištu. Zašto onda prosto traži drugu opciju i to je to. Kažem ti, reci joj, brate, ukoliko se cimaš, ukoliko se trudiš, onda dolaziš iz pozicije ljubavi. Ja se cimam, trudim da budem ja za tebe, brate, snažan. Ti ćeš ili da se subscribe-uješ na moju ideju, ili ćeš da se prilagodiš meni, ili nećeš. Ako nisi spreman da batališ Burazaru, tu će da nastanu problemi. Znači, ako nisi spreman da batališ svoju devojku, tu nastaju problemi. Kažem ti, 180 visok, 65 kila, fali ti još 15-20 kila. Znači, daj rokaj, brate, konjetinu, rokaj mesište, povećaj se. Evo, gledam, brate, imamo tu jednog Miki Mič. Miki Mič je čovjek koji je ono u fazonu montažer,
On ne mora da zna da montira, on je konjina od 2 metra, ima 120 kila, razumeš? I u fazonu prosto je tu, prosto je kada bi ti seo, na primjer, na sastanak sa njim i, brate, sa tobom koji imaš 180 i 65 kila, prosto nekako Miki Mitch kao... Nekako je 130 kila, eto, 130 kila Burazer ima, brate, i koliko si visok? Ovaj, tipa 193, 4, 5, nešto, neka tako boleština, 190. Znači, 190, dobro, ti si debeo, ali i dalje si veći, znači, i dalje te ima više, ti treba malo da smršaš i to sve, ali vidio sam ti ja fotke, nisi ti ono debeo kao svinja, nego si više onako balki, ogroman si nekako. Izgledaš, brate, kao onaj, kako se zove, kao neki Eddie Hall ili to, ti neki fazoni. I ti kada dođeš na sastanak 190 i 130 kila, ti u bukvalnom smislu, ali u bukvalnom smislu imaš tačno duplo više kila od Cone Boce. I onda, brate, sad lupam, ti dođeš da muvaš njegovu ribu. Ti dođeš da muvaš njegovu ribu. Ti si prosto bukvalno si duplo veći od njega. I to je malo problem. Tako da, brate, smanji razliku, ovaj, budi agilna životinja, ti, Cone Boca, ti sa 65 kila nisi debeo, ti ćeš sad, brate, ako kreneš da jedeš i da trenaš, da nabijaš masu ko manijak i to će biti sve kvalitetna masa, mišići i ostala sranja, tako da, brate, povećaj se. Povećaj, brate, status u svakom kontekstu i sve će ići lepše. No problemu, brazer. I ta, savjeti treba da peku.